Dalje, ovi neki drugi igrači, recimo Dejan Musli je bio čovek, ono, triple-double mašina u svoje vreme. On je kao kadet na prvenstvu Evrope imao ovaj triple-double u proseku, znači 20 i kusur poena, ne znam, 20 skokova i recimo 12 banana, tako nešto, eto, sad ne znam, i asistencije. To je neverovatno ono bilo kako je, s kojom lakoćom je on igrao.